šta ste vi nama jutro doručkovali? Jeste li išta u stvari? Šta se dešava u organizmu ako ne jedete, nemate predstavu? Poslednje što će da se desi jeste mršavljenje. Niz zdravstvenih problema se otvara ako ne počnete dan dobrim doručkom. A šta je dobar doručak? Pekara ili nešto masno, možda nisu pravi izbor. Dajana Poleksić je sa nama, ona je doktor tehnologije hrane i žena koja je pokrenula Aleksandrija Fruška Goru proizvodnju hrane bez glutena. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što si tu. Šta si, na primjer, ti jutro s doručkom? Ali imat ćeš ceo dan pred sobom. Da. Decu si već spakovala u školu. Šta ste jeli? Evo ovako, znači, jedan vrlo jednostavan doručak, kad uzmemo, na primjer, jaja, malo slaninice, ali što se tiče hleba, ne običan hleb, nego ovaj hleb koji radimo od proste i helde ili dvopek. Znači, to je nešto što smo zamenili, jer definitivno čak i klinci osjećaju da kad se hrane jedno 7 dana, koliko mogu da ih iskontrolišem, stanje iskreno, u školi teško da se iskontrolišu, kažu... Ali doručak je tvoj, to znam. Doručak je moj, ručak je moj isto, ili mamin, ali mama pravi isto. Tako da, ono, kada pojedu tu vrstu hrane, kaže, pa možemo, imamo puno energije, ceo dan ne osjećamo zamor, čak i dečica to osjećaju, a kad uzmu nešto drugo, umorni smo, boli na stomak, i to su već reakcije koje, nažalost, u našim pekarama, ne samo zbog pšeničnog brašna i glutena o kojoj smo pričali, nego i zbog masnoća koje koriste. Jer ljudi koji, na primjer, ne puše, Sanja, nikako, znači, ne konzumiraju duvan, ali, recimo, svaki dan doručkuju pekari, to lisnata testa, koja su prepuna transmasnih kiselina. Da vam ukratko objasnim... Šta je problem sa tim transmasnim kiselinama? One su problem jer jedna količina mala tih transmasnih kiselina izazove začepljenje krvnih sudova gore nego da pušite 2 pakle cigareta dnevno. Znači, sad zamislite da nešto iz hrane postoji tako i da ga unesete kroz obrok od 100-200 grama lisnatog testa, a da, recimo, niste ni svesni toga. Burek, na primjer, isto. Pa, burek, ja uvek kažem za burek da li je rađen stvarno na svinjskoj masti i na pravom ulju, jer najveći problem su margarini, jer oni imaju te transmasti koje su danas sporne. Sporne su u Americi već 10 godina, u Evropi već, recimo, 4-5 godina. To su industrijski margarini, to nije ovo što mi znamo. Jer samo kad stavite margarin, evo uzmite primer, pravi se od ulja. Kako od kombinacije ulja i vode da napravite nešto što je čvrsto? Morate da koristite, pa to je jedna hemijska reakcija, hidrogenacija, koja pravite izomere i sada ne bi puno dužila u tu problematiku, napravite praktično od nečeg što je ulja i voda, napravite masnoću. E, da bi to došlo do toga, to ima svoju cenu, a to su transmasne kiseline koje su prisutne, nažalost, u svim, gde god koristite margarin, tu su i transmasne kiseline. A mi to i ne vidimo vrlo često, mi i ne znamo gde se sve to stavlja. Dobro, šta možda bude dobar dodatak ako se, recimo, uzme nešto od tvog peciva ili, možda ne mora da bude to što si ti rekla, jaja, slaninica, postoji posni dan i tako, posni dan i tako, novi post, na primjer. Šta možda bude dobra kombinacija u stol? Možda se popije čaša soka ili to stvara onu kiselu sredinu, šta preporučujete? Gusti jogurti nikako, na primjer, da je to jako štetno. Da, zato što morate da čitate deklaraciju. Gusti jogurti, gde ako pročitate ima pšenični skrob, bežite od toga. To nije gusti jogurt, to je kao mleko sa zaprškom. Moram tako da se izrazim. Znači, morate da čitate deklaraciju jasno. Postoje i kvalitetni proizvođači koji rade guste jogurte, ali čitajte, tu će da bude samo mleko u osnovi sastojaka i ništa više. Šta za post? Za post preporučujem, pošto imate danas na delu smrznute hrane i ostalih, pošto, mislim, pekarice slabo danas da postoje bez glutena, skoro i da ih nema, uzmite prosto, izaberite, imaju pogačice koje su bez glutena, postne, sa povrćem, sa dobrim, Aleksandrija. Da, Aleksandrija Fruška Gora, znači imate u Maxi, u Tempu, sad i u Univeru, tako da možete da izaberete i zdravu, ono kad smo pričali, i picu, zdravu picu, zašto? Zbog glikemijskog indeksa, jer meni je cilj bio da napravim sve ovo što mi volimo generalno da jedemo, ali da bude zdravo, to je da ne pravi štetu ljudskom organizmu. Da li je, evo za kraj, to sve što se pravi kod nas u Srbiji, na Fruškoj Gori, jednako dobro kao ono što sad propisuje, da neću Novaka Đokovića stalno da vezujem uz gluten, ali postoji ceo pokret antiglutenski na svetu, je li to to? Je li to ono što bi oni jeli? Jeste. Ili što već jedu možda? Jeste, to je to. To je apsolutno to, jer postoji jedan deo trenda gde prate svi, ne znam, kod u Americi Kim Kardashian i tako slično, ali postoji, nažalost, ja kažem nažalost jer je izmenjeno sve zbog hiperprodukcije, postoji potreba za izbacivanjem glutena. I to nasušna potreba, ne trend. I to je nešto što je klinička studija u više zemalja dokazala. Da, na engleskom se inače lepo kaže glu, a ovo je gluten, pa se razmislite kako je.
u vašim crevima kad pojedete nešto što ima mnogo glutena ili uopšte ima glutena. Hvala mnogo Dajana što ste bila sa nama. Tražili ste priču o dobrim danim doručcima i to ste i dobili. Sada dobijete reklame.